Ćao! Napravio sam već video o tome kako se bezbedno čuvaju lozinke na računaru i kako se instaliraju potrebni softver i čitač kartica za rad sa e-upravom, porezima i ostalima. Sad ću probati da se ulogujem na svoj nalog na e-upravi sa ličnom kartom koja ima elektronski sertifikat i PIN koji je samo meni poznat. A napravit ću poseban video o otvaranju naloga čim stignem sa ličnom kartom za osobu koja nema već kreiran nalog. Ok, možemo krenuti. Otišao sam na sajt euprava.gov.rs, pitao me za kolačiće, prihvatam ih, ok. Ubacio sam svoju ličnu kartu i proverio da je učitana u token menadžeru. Da je ovde sve ok. To sve što sam pokazao u prethodnom videu. Sad idemo na e-upravu, idem na moja e-uprava i kažem prijava. I kažem prijava kvalifikovanim elektronskim sertifikatom. Ovde ima nekoliko instaliranih već, ja ću se za sebe prijaviti. Ovde mi sad traži da ukucam PIN, pošto je po meni i sadržaj PIN-a i njegova dužina poverljiv podatak, iseći ću deo gde pokazujem kako izgleda moj PIN, kako ga kucam, uglavnom tu ću uneti neke brojeve i kliknuti OK. I sad imam prvi problem, pošto sam već ranije prijavljivao, imam kreiran nalog, nije mi prošla ova prijava sa novom ličnom kartom. I sad on ovde navodi nekoliko mogućih problema i sad ovi prvi znače da nešto nije u redu sa čitačem, ali to sam proverio da stoji. Tako da taj deo nećemo uzeti za ozbiljno. Ok, prošla je prijava. Traži da odaberem lokaciju, stavit ću Novi Sad. Ok, sad sam se prijavio i ono što sad hoću da uradim je da omogućim sebi da i bez lične karte pomoću dvofaktorske autentifikacije mogu da se logujem, što traži instalaciju aplikacije na mobilni telefon. Dodaj srednji nivo pouzdanosti. Traži da pokrenem, da instaliram aplikaciju Consent ID i da mi napravi ovde User ID i registracioni kod koji ću kopirati i upisati u svoju aplikaciju. Najlakše je da pokrenete na pametnom telefonu, iskočit će vam čim uključite kameru, da možete kliknuti na link da otvori, da možete to instalirati. Evo, klikate instalaciju, kad instalirate aplikaciju onda Open i sad će vam tražiti da unesete User ID, što piše ovde na ekranu, i registracioni kod, odnosno reg-code. To su ta prva dva polja, ostalo ne dirate. Ja ću ovde kliknuti izdaj podatke, on će mi to izdati, ja ću to prepisati u telefon, odnosno kopirat ću preko aplikacije tako što ću to upisati u svoju Keybase, o čemu sam pričao u videu kojom ću linkovati o bezbednom čuvanju lozinki, pa ću onda Keybase da pokrenem sa telefona i da odatle uradim copy-paste, da se ne bi mučio da prepisujem. Ali kako god vam je lakše, možete i prepisati, samo pazite da tačno prepišete. Tako da ću reći izdaj podatke, taj deo ću iseći sa snimka da se ne vidi, jel? Ok. Ok, kad sam sve uneo, kliknem na urađeno i trebalo bi da prođe. Kliknem na OK. Sad me pita da izaberem PIN koji ću koristiti. Tu moram uneti sada PIN.
Uneo sam PIN i kliknem na OK. Sad me pita da ponovim PIN i da ponovo kliknem na OK. Ok, sad je instaliran Consent ID. Sad mogu to pokušati da uradim ponovo. Možete ovdje postaviti i lozinku ako nemate već postavljenu lozinku. Sad ću probati da se odjavim. Ok. I sad ću probati ponovo prijava. Znači imam prijavu korisničkim imenom i lozinkom. Imam prijavu pomoću lične karte, što smo već pokazali, i imam sada prijavu mobilnim telefonom. Traži mi da unesem svoje korisničko ime. I kad unesem svoje korisničko ime, kliknut ću na ovdje prijavite se. Ok, uneo sam korisničko ime i sada treba da otvorim aplikaciju Consent ID. Trebalo bi da mi napiše da je primio zahtev za logovanje. Tražit će mi da unesem PIN. I onda će me pitati jel hoću ili neću da odobrim. I kad kliknem ovdje da hoću da odobrim, trebalo bi da me pusti da se ulogujem. I to je zgodan način, to ćemo raditi i sa Linux računara. Ne morate da koristite ovaj software za Windows i da se vučete čitač lične karte i ostalo. Nezgodna stvar je što za to traži baš tu Consent ID aplikaciju, a ne neku koja bi mogla isto da se pokrene možda s nekog računara kao što je Auti i slično. To mi je onako da kažem zamerka i začkoljica, ali to jeste puno bezbednije od samo korisničkog imena lozinke i sa tim možete da pristupate i poreskoj upravi i svim mojim ostalim servisima koji se nude. Ajde probamo da se ulogujemo na poresku upravu. E-uprava RS, Gov.rs, financije, lokalna poreska administracija. Ok. Trebalo bi da je to. LPA Gov.rs, jeste. To je link. LPA Gov.rs kroz JIS portal, kroz Home AG. Prijava na sistem. Ok, ovdje sam već prijavljen. Sad ću se odjaviti. Zapamtio što sam se bio ulogovao na... Zatvorit ću browser. Otvorio sam ga ponovo. Idem na LPA Gov.rs. Odmah preusmeravam na JIS portal i homepage. Prijava na sistem i kažem radili smo već prijavu sa ličnom kartom, ajde da probam sa mobilnom telefonom i dvofaktorska autentifikacija. Ako vam se ne pojavi u Consent ID notifikacija, onda samo kliknite ima dugme refresh u gornjem desnom uglu da učita ponovo zahteve. Potrebno je da vam telefon bude vezan na internet, naravno. I evo, sad mi je omogućio da se ulogujem, da vidim koliko dugujem. Ok, neće mi uzeti kuću. U plusu sam. To je to. Nadam se da je ovaj video bar nekome pomogao. Meni je ovo dosta neintuitivno rešeno i dosta je, da kažem, uputstva, informacije koje sam našao su mi nekako bili šturi i nedorečeni, pa sam hteo da napravim video uputstvo da mogu da pošaljem i mami, tetki, ujaku i kome god treba. Tako da nadam se će još nekom koristiti, a kad stignem, kad maznem nekome ličnu kartu ko nema napravljen nalog, napravit ću video uputstvo o tome kako se kreira taj nalog i kako se to može uraditi. Ako me sećanje dobro služi, trebalo bi da sada može to da se uradi sve preko računara, da ne morate da idete nikakve papire da potpisujete i slično, dok god imate ličnu kartu sa instaliranim sertifikatom. Zato je važno da kad vadite ličnu kartu odmah tražite da vam naprave i ubace taj sertifikat i dobit ćete kovertu sa svojim PIN-om. Tako da to je bitno za sve ovo i onda možete, kad se ulogujete sa karticom takvom, da kreirate i ovaj nalog za dvofaktorsku autentifikaciju, pa vam više lična karta nije neophodna, bar za ove neke osnovne stvari. Za neke zahtevnije traže da se ulogujete baš ličnom kartom i sertifikatom, pošto to jeste najviši stepen sigurnosti, jer se zasniva na onome što
posjedujete kod sebe, lična karta i na još dodatnoj lozinci, tako da eto, to je u principu to. Hvala svakom ko je pogledao, nadam se će još nekome koristiti i pozdravljam vas.